Evo, nalazimo se u selu Stajkovcu. Evo gde su kuće i koliko su nisko u odnosu na nasip koji bi trebao da zaštiti selo od velike reke. Kuće su niže jedno 3 metra od nasipa, ali pošto je prošla reka kad je došla velika vlasina, odnela na deo nasipa, kao što se vidi. Evo, to je sve tu odnešeno. Tu je nekad bio i put, ali je sve odnešeno i dalje nosi. Reka polako dolazi, mi smo prijavili opštini vlasnice i imalo je šanse i vremena 10 dana da se to popravi. Oni su došli i otišli. Ona i dalje nosi nasip. Sad, ako dođe još jedno pola metar vode, naše porodice biće nam kuće i dvorišta u vodi. E, posle toga ne moraju ni da nam donose nikakvu pomoć, jer pomoć nam neće biti potrebna. Evo. Trenutno vodostaj se povećava, a niko ne dolazi da nešto preduzme. Ovo je katastrofa. Plus na stotine hektara obradivih zemljišta plastenika koje su bile poplavljeni, to je nizvodno dole još, ne vidi se odavde, ne možemo da prođemo, zato što je reka odnela put i nasip, ali je katastrofa. Evo ga, to se vidi iz priloženog. Ček, može i da padnem ovde. A najgore je stvar što će da, ako, pošto najavljuju kiše i toplo vreme, a znamo da je sneg u crnoj travi veliki, naše kuće i naše domaćinstva biti u vodi. Posle toga nije nam potrebna nikakva pomoć. Umesto da se nasip sanira, da se doveze neko kamenje, da se sačuva taj nasip koji je ostao, ništa se ne preduzima. U toku smo s mesnom zajednicom da je imala potraživanje od opštine da se izađe na licu mesta. Oni su izašli, pogledali i otišli. Mi moramo da i dalje idemo da zamolimo našu opštinu da nam pomogne ako hoće. Da nam zaštiti najbitnije kuće i domaćinstva. Jer kad se izlije reka Vlasina, donja ulica, donja mahala, kako mi kažemo, bude potopljena s vodom. Bukvalno jedno stotinak domaćinstva budu potopljena vodom. Što je žalosno, ja mislim, u 21. vek. Evo, mi ćemo da zamolimo opštinu, ako može, da nam izađu susret, da nam sačuva ovaj deo nasipa koji nas štiti od reke, koja još i dalje dolazi sve više i više. Sve više i više. Naše porodice, naše kuće su ugrožene. Ako bude došlo do toga da se reka izlije i da nam voda uđe u kući, u dvorišta, posle toga nam pomoć nije potrebna. Hvala lepo, molim lepo. Doviđenja. Bolje, ja mislim, da je sprečiti nego lečiti. Evo ga. A evo su kuće na 30 metra, 20-30 metra, koje su na nivo 1-3-4 metra niže od nasipa 5. I kad se voda ovde izlije, i iznad gore kod igrališta na još jednom mestu, tamo je neko igralište, tu kad se izlije i ovde kad se izlije, mi ćemo biti u vodi do guše.